Dobro jutro, dobrodošli u Kažiprst na B92. Moje ime je Suzana Trninić, moj gost ovoga jutra bivši potpredsjednik Savezne, bivši potpredsjednik Republičke vlade, sada profesor pravnog fakulteta Miroljub Labus. Dobro jutro, dobrodošli. U Kažiprst nije vas dugo bilo. A dugo, da. Da, ali evo, vratili ste se u medije praktično sa temom privatizacije Sartida. Bili ste jedan od onih koji su bili privedeni na saslušanje zbog tog slučaja. Ono što mene zanima, kolika je vaša uloga bila u tom celom slučaju prodaje Smederevske železare i šta možete da nam kažete uopšte zbog čega ste bili pozvani na saslušanje? Pa prvo nisam bio priveden, nego sam išao u policiju da dam izjavu u svojstvu građana. Ceo taj postupak je krenuo 2004. pa 2009. i do tada me niko nije zvao. Sada pre dva meseca su me zvali, ja sam dao izjavu, ali možda i za vas i za naše gledalce ključnu stvar da kažem. Ovo nije privatizacija, ovo je stečaj. I ako smem da vam kažem, vi danas lepo izgledate, ali to je kao kad vi odete u frizerski salon. Pa vas ošišaju, pa vam frizuru stave, pa vas ofarbaju, vi izađete kao novi. To je normalna privatizacija. Kad odete u stečaj, uđete u frizerski salon, ošišaju vas do glave i još vam daju metlu i đubravnik da to pokupite. Znači, stečaj je veoma loš za preduzeće. Privatizacija je potpuno druga stvar. Ali ja sam bio u Saveznoj vladi. Savezna vlada nije smela nijedno srpsko preduzeće da pipne, kao što nijedno crnogorsko preduzeće nije smela da pipne. Znači, mi uopšte nismo odlučivali da li Sartid ide u privatizaciju ili u stečaj. To je bilo potpuno van naše nadležnosti. Čije je to bila nadležnost? To je bila srpska nadležnost. Uh-huh. Jer to je bilo srpsko preduzeće, vlada je bila vlasnik Sartida i mi tu nismo nikakav znak pitanja smeli da stavimo, jer ceo proces privatizacije preduzeća je bio u nadležnosti Srbije. Da, proces ste... privatizacije banaka, pošto je to još uvijek bila savezna država, bila je u saveznoj nadležnosti i ja sam bio na čelu Saveta za rehabilitaciju ili sanaciju banaka. Tu je bio i predsjednik vlade, tu su bili savezne vlade. Tu su bili i drugi članovi. Znači, mi smo se bavili bankama, preduzećima, nismo smeli da se bavimo. Kao deo tog saveta ste i bili pozivani na saslušanje. Dakle, šta je ono što je zanimalo ljude koji su vodili to saslušanje bilo? Šta ih je zanimalo? Ja sam donao odluku da se svaka sednica saveta Agencije za sanaciju snima. Uh-huh. I ta sednica na kojoj smo mi odlučivali o Sartidu je snimljena. I kada su me pozvali na razgovor, mi smo preslušali taj snimak i ja sam faktički prepričao šta je to što se desilo na savetu, ni više, ni manje. Šta oni mogu iz tog snimka da saznaju, da čuju? Šta se u tom snimku nalazi? Oni mogu da saznaju šta je bila uloga te Savezne agencije za sanaciju banaka. Znači, u stečaju, a ponavljam, to nije lep postupak, uvek mora imovina da se proda. Mi kažemo unovči imovina. Pitanje je da li se prodaje mašina po mašina, da li se Sartid prodaje kao starog vožđe ili se prodaje kao preduzeće. Mi smo u toj saveznoj agenciji za sanaciju banaka pre godinu dana od toga 4 banke stavili u stečaj. 10.000 ljudi su izašli na ulicu. To je bilo strašno. Ali to je bilo nužno da danas imamo banke. Kad su nas pitali šta da rade ili šta mi mislimo da se radi sa Sartidom, bila je dilema da li ponovo 9.000 ljudi da izbacimo na ulicu, da prodamo mašine, starog vožđe, prugu, ili da se složimo da se proda kao preduzeće. I naravno da je jedina racionalna odluka bila da se Sartid proda kao preduzeće. Ali nije ga Agencija za sanaciju prodavala. Prosto ja ne želim da se pravdam, ne želim nikoga da optužujem, ali agencija nije prodavala Sartid. Ono što se iznosi kao sumnja i što možemo i u medijima da vidimo, je da je kupovina nameštena određenom kupcu. Da za određenu cenu, da nije bilo pogodbe. Ono što se posebno za vas vezuje, da ste kao čovek koji je bio u savetu Agencije za sanaciju banaka uticali na davanje saglasnosti poverilaca da se Sartid proda direktnom pogodbom. Ne. Izričita odluka saveta je bila da mi uopšte ne odlučujemo kako će da se proda Sartid. Da li na tender ili direktna
prodaja. Uopšte to postoji zapisnik o tome i tonski zapis. Druga stvar, mi smo rekli, to je po zakonu o stečaju. Sartid mora da se proda u skladu sa procenjenom vrednošću. Ta procenjena vrednost je bila između 29 miliona i 52 miliona. Prodat znači, je za 21,3 miliona. Mi to nismo dali saglasnost, mi u nikakvoj cifri nismo dali saglasnost, ali smo napisali mišljenje stečajnom veću da po zakonu Sartid mora, kao svaki drugi stečajni dužnik, da se proda u skladu sa procenjenom vrednošću. A ko je mogao da odluči o ceni? Jer ta cena se kasnije i u izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije problematizuje da je bila niska. I ta cena je bila 21,3 miliona dolara. I posebno se postavljalo pitanje zašto je kupac bio oslobođen svih dugova koji su to vreme se procenjivali na 1,7 milijarda. Da vam kažem, to nije bila nadležnost agencije. To je znači stečajni upravnik, stečajni sud, oni su pregovarali o ceni, ali ponavljam još jednom, to je bio stečaj. U stečaju se šišaju poverioci, zato stečaj nije dobra stvar. Prosto to je tako. Mi nismo uopšte govorili o procenjenoj vrednosti. Mi nismo znali šta je procenjena vrednost. Pazite, Sartid je u to vreme prema bankama imao dug od milijardu i 200 miliona dolara. Ja i moje kolege smo reprogramirali dugove države naše. 4,5 milijarde dolara smo skinuli. Od toga 600 miliona dolara smo skinuli sa Sartida. Ali je ostala još milijarda i 200. Mi nismo znali koliko vredi jedno preduzeće kad ima milijardu i 200 dolara duga. Neko drugi je to procenjivo je ekonomski institut i to je nadležnost, znači, stečajnog veća da kaže ko će da bude procenitelj, da prihvati ili ne prihvati tu procenu. Ono što se sad postavlja kao pitanje kad se naknadno analizira taj čitav proces privatizacije Smederevske železare, da li je bilo uobičajeno da se ne zna ko je stečajni upravnik, da se ne zna koji je sud koji odlučuje o tome? Zna se ko je stečajni upravnik. Zna se ko je stečajni upravnik, ja ne znam zašto javnost nije bila obaveštena. Zna se ko je bilo stečajno veće, zna se stečajni sud. A ko je bio stečajni upravnik? Ja mislim se zove Ignjatović, ali ne mogu ime da se setim. I zna se ko je bilo stečajno veće i mislim to se sve zna. Privatizacija Sartida u izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije sve vrijeme se naziva skandalom procesa privatizacije u našoj zemlji. I kada vi sada pogledate unazad sve ono što je pratilo prodaju te Smederevske železare, da li možete da se saglasite sa tim da je zaista tu reč o krupnoj korupciji u kojoj su učestvovali ili mogli da učestvuju najviši funkcioneri države tada? I da li ste u nekom trenutku bilo kom, imajući u vidu funkciju koju ste obavljali u Savetu, mogli da prepoznate neku spregu suda koji je mogao da omogući jednoj stranoj kompaniji da ostvari veliku dobit, a da to sve nije čistih ruku obavljen posao? Pa opet da ponovim, pre svega nije privatizacija, nego je stečaj i to je ključna greška. Ali s druge strane, što me piljate, mi nismo imali nikakvu ideju, nikakvo saznanje da se tu nešto drugo krije iza toga. Mi smo znali da je to bio veliki problem Vlade Republike Srbije. Znali smo da u to vreme državu nije imao, što kažu, zašto pas da ujede, nešto slično kao i danas. Da država nije imala para za to, nešto slično kao i danas. Oni su pokušavali da nađu rešenje, na kraj pameti nam nije padalo da tu postoje, ako postoje, znači ako postoje neke druge zakulisne igre. Prosto verovali smo državi Srbiji i ako smo krivi što smo verovali, tu smo, snosimo odgovornost, ali nikakva indicija, nikakvo saznanje nije postalo. Da li ste vi uopšte mogli da učestvujete na sastancima koji su se održavali, a na kojima bi bila eventualno tema prodaja Sartida? Vi sada pominjete taj jedan sastanak Saveta na kome je Sartid bio tema i koji je tonski, o kome postoji tonski zapis. Ali da li, pošto se sumnja da je pre prodaje u tom septembru 2003. bilo više sastanaka na kojima je postignut praktično dogovor da se Sartid proda US Steel? Kao što sam rekao, ja sam bio potpredsednik Savezne vlade. Savezna vlada nije smela da pipne
ni jedno republičko preduzeće ni na kakvom... Lično vas niko nije uključivo? Ne, nikada. Nikada nisam ni ja, nikoliko ja znam, ovi drugi savezni funkcioneri koji su bili u savetu agencije učestvovali u tome. Mi smo samo jedan jedini sastanak imali. Jedan jedini sastanak, to je bilo 28. marta 2003. Znači dve nedelje pošto je pokojni premijer Zoran Đinđić ubijen. I tu je bilo pitanje da li će se prodati Sartid kao pravno lice ili kao staro gvožđe. Ko je imao taj sastanak? Ko je to je savet agencije. Savet agencije. I mi smo, mislim, doneli odluku i danas da me, dobru odluku, i danas da me neko pita, pošto i sad Sartid ne radi, da li da se proda kao staro gvožđe ili da se proda kao preduzeće, uvek bi rekao, pa naravno da je bolje zadržati ljude da rade i da se proda kao preduzeće. Najgore je kad preduzeće ne radi. Da, ali negde se ekonomisti daju saglasiti da je stečaj bilo u tom momentu dobro rješenje, ali da je trebalo da se izvrši restrukturiranje unutar ali kompanije. To je van ingerencije savezne vlade, van ingerencije saveta tog za sanaciju banaka, pa i uključujući i moje ingerencije. Dobro, ali kao ekonomista, da li mislite da je bilo prostora da se drugačije postupi? Pa ja ne mogu sad to ništa da kažem. Mislim, vi imate prostor da drugačije postupite ako imate pare. Ako imate pare. Nismo imali pare. Pa pitajte me jer danas imamo pare. Pa pitajte me zašto danas niko ne donosi odluku o Sartidu. Pa nema para. Nema para, a siguran sam ponude nisu dobre. I nema odluke. Ali tada je vlada htjela to da preseče. Ona je presekla. Apsolutno, to sam morao da kažem što sam rekao u policiji, apsolutno podržavam da se ovo što pre završi. Ako je neko učestvovao i dobio proviziju u celim tim pregovorima, mora da odgovara. Ceo ovaj postupak mora što pre da se završi. Danas Sartid ne radi. Danas u vladi niko ne sme ni jednu odluku da donese. A ako se ne donosi odluka, ljudi će da ostanu potpuno bez posla. Jer država nema para da izdržava Sartid. Da li očekujete, i šta vam je uopšte rečeno tada na saslušanju, još samo to da vas pitam pa da pređemo na neke druge teme? Ništa nije rečeno. Ništa nije rečeno. Da ćete biti možda ponovo pozivani? Ne, ništa nije bilo rečeno. Prosto postupak ide svojim tokom. Mislim da u odnosu na moment kad sam ja bio pozvan postoji neki pomaci. Jer čini mi se da sada imaju informacije o tokovima novca. Ako je tačno ono što mediji pišu, jer ja drugih informacija nemam. Mislim da je to jako važno. A do koga da mogu ti tokovi novca da dođu? Ne znam. Ne znam, ali najvažnije je da nam kažu kuda su išli tokovi novca. To je apsolutno za mene apsolutno važno. Apsolutno važno da kažu kuda su išli tokovi novca, da se zna i moja uloga i uloga Agencije za sanaciju banaka i čini mi se da oni sada imaju neke informacije i da je to ključno. A da li očekujete da vas to iznenadi? Da vam kažem, u životu me više ništa ne iznenađuje. Što se tiče uloge Agencije saveta, moje uloge, ja mislim da tu neće biti nikakvih iznenađenja. Za ostalo ja ne mogu ništa da kažem. Izašli ste iz vlade republičke i niste se vraćali u politiku. Raskid je bio na evrointegracijama i mi se svi dobro sećamo onog trenutka kad ste sekli tortu na Beogradskom aerodromu. I od tog sečenja torte do ovog današnjeg dana jako je opala podrška evrointegracijama. Ono što mene zanima, kad imate u vidu sve što su međuvremenu izdešavalo, upoznati se sa onim što su bili zahtevi i uslovi koji su se pred nas postavljali kada je reč o Evropskoj uniji, šta su danas? Bili ima neke razlike u onome što se nekada tražilo, a ćutali smo? Da. Ili je to sve vrijeme bilo potpuno javno? Da vam kažem, kad smo sekli smo tortu jer smo skinuli državi dugove. I to je bio zaista razlog za slavlje, jer je država jednog velikog balasta se oslobodila. Kao što sam rekao, 4,5 milijarde dolara je tada skinuto. Sa stanovišta evrointegracija, mnoge stvari su se promenile. Ja sam i rekao, ja više nemam one iluzije koje sam imao tada, 2001. 2. 3. godine, da će nas brzo i rado da prime. Ali s druge strane, nemam apsolutno iluzija da Srbija ne može van Evropske unije. To će biti dug proces, to će biti težak proces, to je proces u kome nema ljubavi,
Danas je Evropska unija potpuno drugačija stvar. Posle proširenja Evropska unija se potpuno promenila. Svet se danas promenio. A dakle, još jednom, nemam više iluzija koje sam tada imao, ali bi zaista svima rekao danas u državi, budućnost Srbije mora da bude u Evropi, jer kako ja vidim budući svet, tu će biti velike tuče na nivou globalne ekonomije. Ako mi nismo malo zaštićeni u nekoj velikoj organizaciji kao što je Evropska unija, mi nemamo šanse da opstanemo. Jesmo mi na tom putu danas? Jesmo na tom putu, ali nemam ni tu iluzije da će biti brzo. I sećam se kad sam ja mislio 2006. počinjemo pregovore, 2012. ulazimo. Zašto? Zato što 2013. se budžet donosi novi, 2014. mi ulazimo. Evropska unija nas trenutno danas ne želi. Mislim, vrlo jednostavno. Sutra će biti druga priča. Sutra je za koliko vremena? Ne mogu da vam prognoziram, to je jedan proces. Ne mogu da vam prognoziram ono što je moja preporuka, bez obzira na sve neprijatne stvari što nam se dešavaju. I bez obzira na to kako nas tretiraju i ne tretiraju nas fair. Mi ne treba da odustanemo od toga. Možda će ljudima ovo izgledati teško da se prihvati, emotivno je to teško da se prihvati, ali zbog naše dece, ja i zbog dece i zbog unuka, govorim, mi moramo da to nastavimo. Ali treba da znamo, to je proces koji će verovatno trajati 10 godina. I mi smo jedina zemlja koja će da sve carine ukine na kraju 2013. godine, a nećemo biti u Evropskoj uniji. Sve druge zemlje su povezivale ta dva procesa i bilo je normalno i mi da povežemo ta dva procesa. I mi imamo velike troškove zbog toga. I to je razlog da se i pregovara ponovo sa Evropskom unijom, ali, kažem, ne smemo od toga da odustane. Vaši najbliži nekadašnji saradnici, politički, a da. I oni bili ste u partiji, tu mislim na gospodina Dinkića, danas drže ekonomiju, financije u ovoj vladi. Kako gledate na poteze koje Dinkić danas povlači u tom nekom ekonomskom smislu? Da vam kažem, on pokušava da spase državu od bankrotstva. Mislim da će to uradi, ali bez pomoći drugih država na dugi rok neće da izbegne taj rizik, zato što naša ekonomija slabo radi. Evo, ja sam gledao juče sajt Ministarstva financija. Prognoza je da će ove godine naš bruto domaći proizvod da opadne za skoro 2,5 milijarde evra. Neko je rekao, dnevno plaćamo jednu školu na ime kamata, ali istovremeno ove godine izgubili smo 3 škole svaki dan. Ekonomija je u lošem stanju. Mislim da mora duh nacije da se promeni, da prestanemo da kukamo, da prestanemo jedne druge, da kritikujemo i da pokušamo da nađemo konsenzus šta da se uradi u ekonomiji. Jer kao te 2000. ili 2001. godine, pa možda i 2003. godine, u ekonomiji su potrebni hirurzi. Žao mi je što to kažemo. Jer posle 10 godina se ponovo ista situacija javlja. Niko danas neće da donese tu odluku ako će sutra neko da ga uhapsi i da pita da li je doneo dobru ili lošu odluku. Ali mislim, vi mediji možete pomognuti u tome. Cela javnost može da pomogne prosto da se ljudima kaže šta je na stolu, šta je na meniju, šta može da se uradi, šta ne može da se uradi i da se na neki način pomogne ljudima koji donose odluke da donesu ozbiljne odluke. Ne, ja to govorim ne zato što ih podržavam, ne zato što ih volim, nego što mislim da je to jedini način da ova država izađe iz krize. Da, ali je tu pitanje poverenja koje je gubljeno jer su davane različite obećanja, tako jedno je. Od njih i različite procene, pa tako da danas čovjek u koga vi ulažete nadu da će spasiti državu od bankrotstva je u jednom trenutku govorio da je kriza naša šansa. Samo on govorio, ali ja ne ulažem ja nadu u njega, ja ulažem nadu u promjenu stava javnosti prema ekonomiji. Mi danas govorimo o Sartidu, to je u redu, ali mi uopšte ne govorimo šta da se radi sa Sartidom. Kako će ekonomija da izađe iz krize ako taj Sartid sutra ne radi? Čuli smo danas da je ponovo tender za 2 meseca produžen, pa će ponovo za 2 meseca, pa ponovo. Znači, mi o tome mora da govorimo.
kako da se donesu neke teške odluke, a da zbog toga država i ekonomija sutra počnu bolje da rade. Još jedna tema je aktualna u ovoj vladi, a to je ta borba protiv korupcije. Da li ste bili iznenađeni hapšenjem Miroslava Miškovića? Da vam kažem, borba protiv korupcije je nešto što svako u ovoj zemlji podržava. Da li sam bio iznenađen? Pa ne znam da vam kažem. Znate zašto? Smizu. Zato što su novine su najavile. Uh-huh. Jer kod nas novine vode, neke od tih novina vode postupke. I pošto su novine najavile, nikakvog onda iznenađenja da, ja vas, nije bilo. Ja vas to pitam jer ste negde posredno dovođeni u vezu sa gospodinom Miškovićem kad je reč o konsultantskoj kući koju vodite, koja je govorila da nema monopola C marketa. Tako i sukobljavali se sa onim što je govorio. Ja sam vodio taj učestvovao u postupku davanja saglasnosti za koncentraciju. Ne znači za kupovinu C marketa, nego za koncentraciju. Ja sam objavio sve svoje materijale na mom sajtu, web sajtu. Na kraju sud je prihvatio stav koji sam ja iznosio i dozvolio je Delezeu da kupi Delta C. To ne bi dozvolio da nije prihvatio ovo. Ja i danas tvrdim da je bilo problema sa koncentracijom na tri beogradske opštine. Ali u Srbiji da nije bilo problema i na kraju sud je to prihvatio. A što se tiče svih tih drugih odnosa, svi ugovori postoje, postoje plaćanja, postoje znači poreske prijave, mislim, kogod hoće da proveri, nikakvih problema nema. U atmosferi pred izbore spekulisalo se o vašem vraćanju u politiku. Pa stalno se spekulisalo. Pa da, ali tad ste dovođeni u vezu sa Srpskom naprednom strankom. Očekivala se da neka konferencija za novinare na kojoj će se obznaniti da je Miroljub Labus ušao u naprednjake. Vi nećete, o tome niste govorili ni jednom trenutku s mojim kolegama, ali ne. Ja sad neću propustim priliku da mi kažete šta, da li je tu bilo bilo kakvih razgovora, da li... Ne, nije bilo razgovora. I nemojte da se ponašam kao svi drugi Srbi kad je neko na vlasti da ga hvali. Ali mislite da ste pogrešili? Ne. Ja sam rekao, ja sam jednom bio u vladi. Donosio sam teške odluke. Neke su bile dobre, neke su bile sporne. I sada ljudi o tome razgovaraju. U vladi ne možete da učestvujete samo zato što vam je dobro, nego morate da donesete teške odluke. Ja pozdravljam promenu i kod Srpske napredne stranke i kod Socijalističke partije vezano za evropske integracije. Oni nisu bili za evropske integracije. Sada kad su na vlasti su shvatili da je to interes države, i to mogu da pozdravim. Socijalisti su bili u prethodnoj vladi koja je također se zalagala za... Da znate kako su se zalagali. Ajde da ne pričamo o tome. Dobro, ali niste mi odgovorili na pitanje. Da li vas je neko zvao da ulazite u Srpsku naprednu stranku tada? Ne. O tome ne, se nije govorilo. Ne, spekulacija je bila, pošto je moja konsultant, odnosno saradnica vezana, sada je ministar za energetiku. Gospođa Zorana Mihajlović. Ona je bila moj dobar saradnik, ona je prešla u Srpsku naprednu stranku i onda su mediji spekulisali da je to u stvari moja prethodnica. Ja 2006. u maju sam doneo odluku da se više ne bavim politikom. I ta odluka je čvrsta i ništa tu ne može da me poremeti. Pominjani ste i kao potencijalni savjetnik ministarke za energetiku. Ne znam za to, ali... Mislim da je Zorana dobar ministar. Ako bi bila vas pozvala... Dobar savjetnik je. Mm-hmm. Da vam kažem, vlada je napravila nacionalni savjet za ekonomski preporod ili kako se to zove. Da su me pozvali, ne bi odbio da učestvujem. Nisu me pozvali, nema razloga da se ja guram tamo. Da li postoje bilo koji uslovi pod kojima biste promenili odluku o vraćanju u politiku? Ne. Da vam kažem, postoji smena generacije svuda. Prosto sada je... A ovdje kod nas ja ne vidim tu smenu generacije. A o kako da ne vidite? Pa ipak jedna... Pa ko vam je nova smena generacije? Pa mislim u smislu znači, ljudi, njihove starosti, starostnog doba. Pa jeste, predsjednik Tadić više nije faktički u politici. Ja nisam u politici. Mislim, postoji... I tu ste stali. Tu sam stao. Pa jeste. Ali za mene je normalno da postoji smena generacije i na fakultetu i u politici, to je jedan prirodni
proces i ne bi ljudi trebali da budu uzbuđeni zbog toga. Gospodine Labus, hvala što ste bili moj gost ovoga jutra. Hvala vama koji ste nas gledali. Mi se vidimo u ponedeljak, a sutra na ovom mestu moja koleginica Nataša Odalović, njena emisija Hoću da znam. Doviđenja.